Dobar dan. Dobar dan. Inspektor Ilićka je telefona. Izvolite. Vam je poslan poziv za informativni razgovor u SUP-u na koji se vi niste odazvali još pre 15. Za? Da li vam je poznato da ignorisanje poziva povlači za sobom privođenje? Kažite mi, zašto, u čemu je stvar, kažete? Nemojte da mi se tu pravite naivni blesavi, jer ja svaki dan imam posla s takvim barabama kao što ste vi. Kažite što, u čemu je problem, ono, s kojom treba? Inspektor Ilićka, dobro, stvar je jako ozbiljna, a ja ću sad poslati ljude po vas. Kažite samo u kome je stvar i šta, ko vam osoba treba, molim se. Pazi, neki inspekt... Halo? Pazi sad. Šta je sad? Kakav je inspektor? Neki Tijerić inspektor kao. Sad ću da kao pošaljem, ili se vi kao znate šta, vjerovatno za taj telefon, jer imam pojma, sestro moja, ništa. Ma da li sam normalno? Pa debra je noćas, koji je broj? Koji je broj? 8-1-12, kome sad to zove? Ja se ne razumijem. Koji je zvuk? Tijanić neki. Mhm. Ko je to zadnji broj sad koji mi ne znam? Do, evo ga gore, super praksa. Kao, pravim se luda, ne znam zašto. Ja ne mogu da vjerujem, pa šta bre ovi ljudi? Sad ću ja kažem. Dobro, če inspektor Ilić. Zulice! Dobro. I telefon je bio